Vrti će vape. Ja ne znam koliko je danas ćevapa. Mama, daj meni ćevap. Ubodi mi, mamo, jedan ćevap. Mogu tako jedan ćevap. Evo, tata. Davi. A sad nam da, ovdje nije. Zato smo bili dobri. Čisto ćevapi si. E što samo tvoji ćevapi? Jeste samo tvoji ćevapi, će ti biti dosta ta dva ćevapa da pojedeš. Mm. Sva. Ivane. Ivane. Ostavi ćevape.